Znači, nakon 43 godine braka, otprilike, poslije ne treba se ni pričati, samo pogledati. Samo pogled, ona pogleda, ja znam šta trebam raditi. Jel to ono nazva ovaj, jakom ti skokom, jel? Nek se zna ko se pita. Evo Nezire i Naza, da nas malo provedete ovdje na vašem ovom porodičnom imanju, ili tako, mini imanje. Mini imanje. Vidim, ovdje imate dosta toga što ste napravili. Evo, spominjali ste nam malo prije ove kućice koje radite za ptice, imaju tu i drvena kolica. Vidjela sam ove papuče, šta je ovaj? Tu stavimo cvijeće, ovo je kućica, pa kad je snijeg, zima, tu stavimo hrane, ptice dolaze, ovo stavimo cvijeće. Tu sam radio prije par godina, te kuće ima je više, ona tamo drvena, od nju sam radio, ima 10 godina je više. Ono, gor flaše, one je to mi, kad je vjetar, to me posjeća isto u mlinu, da ona samo vjetarin okreće. Imamo tu, šta ja znam, imam ovu kopačicu ovdje, imam ova drvena kolita tu za utkome i drvi, da se zna nekad s čim se je radilo. Tu sam ja radio ovo nekad s ovim, to je kopačica. To je bilo, jel tako, ovaj, kad se treba sijati ili rijetke one pravi? Rijetke prorava za krompira, s ovim se i zagrtalo i žito i proravalo i sve s ovim se radilo. Jel bilo teško to prije? Pa kad treba, ne znam, njive su bile velike, boga mi pa trebalo. Pa bilo je po par, pa dobro, nije ni lako, ali šta, tad je bilo tako da se je radilo sa ovim. Sad je tehnika, sad se prska i ono ne, više ne kopa. Imam tako u peku ovdje, to sam kupio, nekad ostavi ova drvena kolica, sam samo napravio da se posjeti, da vidi kako je to nekad sa ovim drvenim se radilo. Koliko se mogla evo u ova drvena kolica staviti onako na tovarite? O, to je nekad korišteno za sve. Bila veća, samo korišteno. Nije tad bilo onih kolica. Za beton, za kamen, za zemlju, za svašta korišteno. Vi rekao ste, sjećate se onako iz djetinjstva i vi ste ovako koristili ovako? Pa jesam. Sjećam se tu da je korišteno. Pa ja se sjećam. Kad struje nije bilo, pa svašta, ja se sjećam. Ako Bog da, sad ćeš 65 godina, ja znam kad nije bilo struje, svašta se nešto sjećam. Kad se je koristilo ovo drveno prije, drvena kola, znam kad su ljudi sa volovima drvena kola, pa vozili sijeno, pa ovo sa drvenim, ja se tog sjećam dobro. E, zato sam ja to napravio da ima tu uspjeno, da neko vidi kako je to se nekad radilo. Jeste li, moram vas pitati, je li imate onako braće, sestara, jeste li bili najmlađi ili najstariji? Ja sam bio između, imam sestru stariju, imam brata mlađeg. Ja sam bio ono u sredini, ni tamo ni vamo. Ono prvo je dijete iz ljubavi, a ono... Zadnje je najviše razmažena, ono yes, srednje, ali niko ne obraća pažnju. Jes, jes, a ja sam bio između, ni tam ni vamo. Onda ima onaj bunar, sam pravio, ima 15 godina. Imitacija bunara i tako, one drvene točkove, to sam donosio, peka, kanta tu korišteno, sepetić oni i tako, cvijeće i šta je, ja znam, imamo ovdje ove gume, ukrasi. Ja, ljetos, ja to tu... Jes, malo nam sad snijeg ovako zeza, ali evo, reče Naza malo prije, vi njoj uglavnom pomognite, ona vama i ne treba reći šta treba uraditi, nego vi to sve sam... Ako mam da jel. Dosti ja i sam i radim ovako, kad mene vidi ja to plijevem cvijeće, ovo nije kao, mrsko, nije tu kao, to je mrsko, rekao, meni nije ništa mrsko, ja zađem to sve sa mistrijom, sa rukama, evo ja sam ovo neki dan krećio ovo kamenja, ne vidi se, okolo, vidiš ovog cvijeta, ja, yeah, ovo, yeah. Ja sam to sve krećio, neki dan sam ja krećio voće i ovo, okolo, samo se ne vidi, evo, ja sam to sve okrećio. Pa onda je bolje da ja pitam, jel vama Naza pomogne? Pomogne ona mene. Dosti ona mene kad napravi kahvu i ručak, dočeka me tu, dosti je. I onu uspušta, pomogne.
Mi se razumijemo, ja i ona pogledom, znamo mi šta kome, ko treba pomoći. Znači, nakon 43 godine braka, otprilike, poslije ne treba se ni pričati, samo pogledati. Samo pogled, ona pogleda, ja znam šta trebam raditi. Jel to ono nazva ovaj, jakom ti skakom, jel? Nek se zna ko se pita. Ja, nek se zna ja. A evo, vi rekli ste ovaj, da imate tu i neke stoke, jel tako? Ovaj, da imate kravu i nekoliko ovaca, pa evo da nam pokažete. Kravu imamo, ja imam kravu, on ima ovca. Kravu držimo maltene uvijek, u ratnom periodu i kravu držimo. Znači, ne možete zamisliti ovaj danas život bez krave, bez da... Pa ne može na selu ovaj živit, a ne držat kravu, to me nekako ne izgleda baš, ali hajde sad prodaju pa kaže imam masnoću, imam ovo, imam ono. Ovaj, ja ću držat kravu dok ja mogu, a poslije ne mora niko. To je taj, ja. Masa. Kako se zove? Šara, imam tamo jednu ovcu, treba da se janje, ako Bog da, imam dolu toru neke janje, se neke trebaju da se janje, ja to držim za sebe, dokle mogu držat ću, a poslije, hoće li ko držat, neće, šta je. Kažu obično da se danas ne isplati kao držati jednu ili dvije krave, da je teško to da se, ne znam, isfinansira, da je bolje možda imati farmu čitavu, pa onda te tako uređaje, da kao nije isplativo ko što je ranije bilo. Pa sad, koliko je hrana poskupila, kad bi mi to gledali u detalje, ne isplati se, ali ja ne gledam, ja hoću da imam domaće mlijeko, ono domaće, a ne ono što bude prerađevina, ja hoću imam domaće, pa ne košta koliko hoće, za mene, me ne košta, za mene. A poslije, ono što predaj prerađevina, to za mene nije ovo domaće. A sada na računicu da se gleda, tu i tamo, dobro je, nek ima, hvala Bogu i dobro je to. Koliko imate već dugo šaru? Ova je šara, ja mislim, 5 godina kod mene, tako. Mijenjamo, došla je mlađa, sad vidjet ćemo dok će i tako. Mijenjamo, glavno, uvijek, nekad smo imali dvije, sad imamo jednu za nas, jaj smo hanuma, sad za nas je dovoljno. Nešto prodamo ono za sebe, sira, kajmaka i tako, i nekom poklanimo i... Znači, uspije se i prodati, jel tako? Koliko mlijeka onda ona daje? Pa, uspije se ono prodat... Ne treba nama puno. Ja, ona se uspije prodat, mada šta ja znam, kad ti preračunaš koliko je hrana i nekom kad kažeš, kaže skupo. A nije mu skupo u prodavnici kad uzima ono nije skupo. Ovako bar znaš šta je, jel tako, da je to ja. Kvalitetno mlijeko? Ja, god plaćaš 6, i po koliko 7 kajmak, to nije ni kilogram, ovo 8 maraka kilogram kaj skupom. Imam kaj masnoću, pa imat ćeš ti još masnoću od onog prerađevina. Ja, ali eto, neće niko da to cijeni. Neće niko da bude sad poljoprivrednik. Ja, neće. Sad prvo preračuna koliko košta, šta, kaj nema ima računa, neće kaže ni sijat godin ništa. Istor Bog dadne suša, ovo ne rodi i kaj nemam sad, to je šta ću. A ovo je što se ovog tiče uvijek, je li tako promjenjivo, nikad se ne zna kako će, da li će... Mi sijemo, svake godine sijemo. Ja sijem, nikad je manje, hvala Bogu, kad rodi, rodi, kad ne rodi, opet je Bog dao tako, ja sijem sve, ja nikad ne umanjujem. Pali na mjerima je, ali sijemo, radimo. Voća ima to za sebe, koristim i ovo sijemo, sad smo ja i Hanuma sami, ali mi ćemo opet posijati ako voda lijepo i dobro je more. Što prodamo, prodamo, što ne prodamo. Koliko se sad može evo posijati, koliko godišnje posijete onako, s obzirom jeste smanjili možda šta, kako ste sami sad? Pa malo ćemo smanjiti, ali... Tek je to prva godina. Ja, malo ćemo smanjiti, ali... Pa dolom sijemo sve. Ali nećemo, ja, dolom mi sve, tu sve voća, ovaj povrća i tu... Pekmez pečemo, džemove, sve mi imamo, sve radimo. Znači sve domaće, sve domaće, pekmez, ramička, ranka, šljiva. Imaš i kaže kiselog od takiša, od divljaka, imamo svakakve pekmeze. Mi pečemo sve što na drvetu stoji i pečemo džem. Ja kad bih rekao da smo mi ispekli prošle godine 250 egla pekmeza i džema, to je za ne povjerovat, a istina. 250 tegla, sigurno. Pretpostavljam da se to i pokloni, ili tako i proda, ne može se to sve baš pojesti. Pa, koliko ima u magazin, 300 tegla možda. Ja, ima pekmeza koji stoji tu i par godina, pokloni se nekom. Neko kaže, imaš ti pekmeza,
ona ramička čuvena za, za krv i ono, i ja poklonim, halal ti bila tegla. Lijek. Kad je lijek, ne treba nem pare. Halal ti bilo tegla, ako ti mogu pomoć, mogu. A ramička ta, ja, jel tu imate ovdje negdje, jel li tu? Imam u njivi, nemam ovdje ramičke, imam ranke i one druge svakako, ali nemam te ramičke. Ona je dol, to su posebne, tu kad doktor kaže da slaba krv, kaže uzmi tu ramičku. Ja se kalemim od svoji ramički, samo prenosim, nađem ono divlje i prenesem, ja to kalemim. To sam kalemio od poslije rata i ono sad rađaju, to je 15 godina i te rađaju jabuke. I ja to se pečem. Taj pekmez. Imam i drugog pekmeza, svakakvi, ali taj je posebno za kao ljekovit. Jes, kažu, nema ništa zdravije, ništa bolje, ne podiže željezo u krvi. Jes, ako slaba krv, kaže doktor, samo traži čistu. Mada narod ubaci šećera i ono i kombinu, šta ja znam, ja kad prodam, ja ti garantujem sad. Ja. Ono što kaže, neću sebi, jel neću, tako? Neću, ja ne daj Bože. I još ako je u pitanju lijek i ono da ja lažim, ono, nemam. Tu za 15 maraka lagati, ono, gubiti obraz, nema tu ništa. Svaka čast, Bogam. Evo nazad da nam pokažete, vi rekao ste vaša je krava, a... On će ovce sad, ne, moja je krava. jeste navikli ovako od malih nogu, onako, da se brinete? Ma ja što, seosko dijete, ja što sam, uvijek sam imala. I kako sam došla, imam kravu do 40. I neka godina uvijek imam kravu. I meni je još teško. Mm-hmm. Znači ne bi je još prodavala? Ne bi, to mi je, šta da kažem, imam obavezu, dođem, pomuzem, prečinim, sirim, mašina, kod nas je mašina. Mm-hmm. Prečinim, prodam što, kad neko potraži, pošto oko nas nema krava. Ja sad je nekako slabije. Ja, neko mi drži, pa... dadneš poklon, imam svoju djecu i tako. Uglavnom ne bi je još prodala. Ne bi mijenjala. A nije zahtjevna puno, jel da? Nije dobra. Pa sad ako ode za Bajram, znači ja se drugu, ali ne bi bila bez krave. Mada me ne treba puno što se tiče kajmak, ne smijem, imam nekakvu masnoću i nešto, ali neka je rezerva. Onako kad se vidi samo domaći proizvod, je tako, sir i kajmak, opet je čovjek zaradan. Ja, garanciju, ja. Moraš gledat od kog ćeš kupiti kajmak i mlijeko i sir i tako. A ono što sam primijetila jeste da skoro sad i ovi koji drže onako stoku, da slabo se to pravi maslo što se ranije pravilo. Jel pravite vi to? Ja sam pravila maslo. Znaš kako sam pravila, kad je tek otišlo tele, bilo mi kajmaka viška. Mada to nemaš neke računice, jer ako ode 2 kile kajmaka za kilu onog masla, onda ne kažeš nekom, na primjer, cijenu ne godimo. A ja sam pravila maslo, imam maslo u kući. Onako bar za sebe. Ja, imam u kući maslo, imam. Jer moram, ako imaš kravu, kaj moraš imati tu garanciju, imam maslo. A treba dosta, jel tako, posla oko toga da se to napravi? Pa nije to toliko puno, ko zna. Izmiješao se kajmak i poslije isto pišijat. Pa dobro, ja vi rekao ste, vi ste to navikli odmah. Pa zato mi nije teško. Nije teško, ko je navikli. Ja. Pa s koliko godina ste počeli ovako raditi, evo, kod svojih, kako je to bilo? Pa beli, koliko sam sad 4 godine u školu, to je bilo 4 godine prije i odmah nastavi, bilo djece puno, ko te pitu. Znači velika porodica, jel? Pa velika, ja. Tam je bila velika, ovdje nema, kad sam došla manje i njih. Bilo 8, 9, koliko nas je bilo, ne znam, nija. Pa morala, a ja bila najstarija od ženskinja, morala si kuhati i prati. Odmah se gladi, ja, jel tako? Ma ja, i tako. Boga mi svaka vam čast. Evo da vidimo i ovčice, vi rekao ste imate koliko... Hoćeš ih pustiti, djede, gore? Neću pustiti. Pa ne imam ja sad jedno 6-7 velike ovaca i ja nje se tako držim zimi manje zbog hrane. Onda sad, ako Bog da u proljeće dokupim, ono izmijenjam što budu janja za kurbane. Mada sad ova janja ne mogu, sad Bajram bliže, izmijenjam one ovnove i ono poslije dokupim druge. I imam tamo ojanjeni u onom prijegrad kove treba, ako Bog da se janji, imam uštali odvojeni da se janji. I onda ono što ne mere da opstane porodično i ono ja to prodam, ovan, ovo ovce izmijenjam, tako ostavim druge.
A kad ste krenuli s ovim? Kad ste se odlučili da baš ovce ovako držite? Pa ovce sam ja držao, šta ja znam, rahmetli i otac dok je bio, držali smo to uvijek pomalo i ono, i kad sam ostao bez posla i ono, i dok sam i radio, držao sam po 2-3 ovce. A sad unazad ovo, kad sam ošao u penziju 15 godina i prije, ono, kad sam bez posla držao sam uvijek 5-6-10 komada, ono, izmijenjam, dokupim, prodam u kurbane, uzmijem druge i tako, eto, to je to. Uglavnom, uvijek se drži. 15 godina uvijek se drži ovce po par komada. Koliko vam je značilo, evo, kad ste bili nezaposleni, da imate ovce tu i... Pa znači, uvijek imam kurbana za sebe, prodam, uzmem drugo, uzmem nešto drugo, paru iz, ovaj, tako, obrće se, pa znači, čim nešto radiš, moraš nešto ovaj, da imaš i dobi, ne mene da skroz propada, ali moraš nešto, glavno, šta ja znam, znači. Jel bolje ovaj, imati ovce ovako uštali ili pare na kamari? pare se ne mogu na kamare, a ovce uvijek ono zatreba pa prodaš pa malo skineš uzme neku drugu manju i ono skuplje i tako. Ona razlika i šta ja znam, ono zatreba neki para, prodaš ovcu ili kurbani, ta se traži najviše. Naravno što sad ovo korona i ovih godina dosti van ima koji traže. Pa onda ja imam sad s kojim radim 4-5 godina, zakoljem, ne menem doći, ja predam u kuhinju ili negdje. Mm-hmm. Imam takvu glavnu potražnju dobru. Pa najvjerojatnije da sam zadovoljio čim ljudi po 4-5 godina uzimaju, znači da smo našli zajedničku neku i tako. Ja imam ljude koji su prošle godine rekli za godinu me računaj, odmah pišimo. Ljudi rade vani, ne mogu doći. I zadovoljni su ja čim traže. Ja to njemu odradim po propisima, ako kaže predaj u kuhinju, daj nekom ovo, ono, ili porodica ako ima, imam oni, odnesem porodici njegovoj, predam i to. A nisu zahtjevni, jel tako, ovako zadržati? Pogotovo ova je ovaj vrsta, jel tako, naša ovdje? Ovo je naša, ja, ona je navikla, ja, šta ja znam, imam tu par ovih bahči, uzmem malo nekad, čuvam u svom, onom zim, bez beli, kad je snijeg, hrane se ovako. Pa zahtjevno je, sve zahtjevno, ali mora se nešto, mora se s nečim raditi. Ja ne mere baš ono, da kažeš, evo para, ja kod kuće sjedim, gledam obitelj, nema to, moraš znači ili čuvati ili hraniti ili tako, nema ništa bez truda. Nema ništa, jel tako dok se ne ustane? Nema, dok se ne ustane, para neće sama, ali eto, mora se nešto raditi, dobro je, hvala Bogu, samo nek zdravlje služi ovo. Uspušta, dođe, na faka je propisana i meni svakom, ali eto, mora se glavno usta za na faku. Jest. A evo, ovaj, vi ste možda pa jedini, ne baš jedini, ali hajmo reći rijetki koji ovdje u selu imaju i kravu i ovako ovce da drže. Naročito ovako kad su pitanje to da se jedna krava drži ko što je ranije nekad bilo. I... Pa ima još ljudi koji drže sad i kravu i ovcu, ali je sve manje. Skoro je došlo da se moći na prste na broja ko drži kravu. Ima par ljudi koji imaju više pa predaju mlijeko, a ovu malte neko god je prodao, kaže nikad više kravi. Ko čuje se uštali ovo, ono, neka se tu prije nije ništa, ovaj, a sad svako ima masnoću, ispade. I što ja znam, ja ću držati ovaj hanuma dok je moramo, držat ćemo, ali sve imanje. Ja znam, porodica malo i veće i ono i djeca mala prije, malo tene nismo mogu djete odranit, treba mlijeko, sad ono, uzimaju i ono i... Bio si nekako bez brige, jel tako, ovaj, kad imaš bar kravu jednu, ja, šta li, ako ništa? Ja, krava. Znaš, onako da se imaš šta jesti, da ima ja, djete. Ja, to je osnovica, malo, na selu živi da imaš kravu, to je osnovica. Za mrz, za ovo, za ono, za kad su djeca manja, mlijeko i kajmak i svašta. Ali ovaj, sve manje. U nas ima zemljevi i bahči što propada, što ono, neće niko. Neće niko svoju zemlju da radi, a da ne kažem tuđu. Kaže, izračuna koševina, kupljenje, ovo, ono, jezda košta. Uzimao sam ja i koristio i tuđu zemlju kad izračunaš, ali ne mereš sve ići, ono,
pa bit će. Pa u jesen, evo, bude suša, pa ne rodi je, pa ono, pa šta ja znam. Ali sve se manje nema, sve se manje zemlja obrađuje, sve se više zapušta. Navodno neće niko, neće svoje jabuke da pusti da trunu, neće. Kad nemam računa, pošto su drva, pošto je trud, pa ja trud ne računam ni u čem. Ako će ti računat svoj odmah, što si dan treba tavolju da pečeš pekmeza i ono, a ne kažem kupit, pa pranje, pa ono i ono i dan da sjediš i drva. Ako to izračunaš, onda tebe pekmez košta, ali ja to ne računam ništa. Ili šta ja znam. I lovca. Kad bi uvijek računali taj svoj trud, onda nam se ništa ne bi isplatilo. Ništa radili, ja kad bi sve računali. Znači, ne računa je ništa što ti radiš, ono što moraš platiti, moraš jet. Džubrivo i ono, moraš uzeti sjeme, šta ja znam, ovo preparate neki ako... A ono, trud i ono, to ne moraš računati ništa. To ide sve kroz život. Svaka vam čast. Koliko godina ono, vi rekao ste malo prije, 60-ti? 65 ako boda, sad će biti u septembru. Može se, da li tako još uvijek? Hvala Bogu, još je zdravlje, pa Allah dokle bude odredio, dotle će biti tako, dobro je. Je li to sve domaća ova hrana, je li tako? Pa dobro, ima domaće hrane, šta ja znam, da li je do hrane ili je, ne znam. Allah je propisao nama svakom kako je, pa a naše je da samo radimo, se pridržajemo i ono i... Ako Bog da, evo, da vas posluži zdravlje i da sa svojom hanumom evo, uspijete u svojim planovima. I evo, hvala vam što ste nam pokazali i ovo svoje, kako mi rekli smo na početku, mini porodično imanje. Jest. Prvo, hvala vama što ste došli. I eto, ako Bog da i vas zdravlje služi, da kroz život, da vas nekakve tegobe i ono, da posla ima, zdravlje je najbitnije, ono će sve polako doći. Na svoje zdravlje. Opet još jednom hvala vam što ste došli da posjetite. Bujrum kako god najdete na vrate, na kafu, na kolač i bitno. Hvala puno na poziv. Hvala vam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal kako ne biste propustili ni ostale zanimljive životne priče drugačije ispričane. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član i uživajte u zgodama i nezgodama naših kolega kao i u ostalom sadržaju samo za članove. Vaš Tata Brada Team.